Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić juče je upravo zbog subotnjih protesta i svega što se dešavalo, ali i zbog onoga što se dešava na Kosovu, sazvao i vanrednu konferenciju za medije. Sada je naš sagovornik. Gospodine Đuriću, mi smo upravo objavili vest da su identifikovani oni koji su nosili vešala i imamo saznanje da je reč o pristalicama Dveri. Imate li vi još neke informacije? Vešala na Terazijama posle 1941. godine, to je nešto što vređa najdublje osjećanja svih naših građana i zaista je neverovatno da je neko tako nešto u političkom smislu sebi dopustio. I ne verujem i ne prihvatam tezu da je to nešto što se u jednoj sekundi desilo. Ne. Oni ko pažljivo gleda i analizira i oni koji su bili tamo znaju da su oni tokom čitave večeri, tokom čitave šetnje nosali ta vešala. A nosali su ih zato što nemaju bilo kakav politički program, zato što je to zapravo suština njihove političke poruke, a to je agresija. A nemaju program zato što znamo da je u njihovo vreme ekonomija imala pad godišnji od 3,5%, zato što znamo da su njihova ekonomska rešenja bila zatvaranja fabrike u kojima je ostalo bez posla stotine hiljade ljudi. Tako da, u tom smislu, agresija je nešto što je osvedočena njihova politika. U ostalom, i sam sam bio svedok pre nekoliko nedelja u jednoj emisiji, mislim da je bio Upitnik na RTS-u, kada je jedan od lidera takozvanog saveza Đilasovog, Jeremićevog i Tadićevog saveza, kada je pozivao na vešanje na Terazijama. I onda neke od njihovih pristalica su jednostavno poslušale, ponele su sa sobom vešala. Očekujete li da će uskoro dobiti epilog i pretnje sinu predsednika Republike? Pa, političko-ekonomskim krugovima koji su razarali ovu zemlju duže od decenije ne odgovara to što se predsednik Vučić, rekao bih, veoma uspešno bori za to da nakon razaranja koje su nam ostavili konsoliduje Srbiju i zato žele da njega lično i njegovu porodicu načine metom. Dakle, oni znaju dobro ko im najviše smeta u Srbiji u političkom smislu i mislim da te pretnje nisu ni malo naivne. Mislim da one, osim što su u političkom smislu nedopustive, treba da dobiju svoj pravosudni epilog, zato što ne smatram da je normalno bilo kom političaru, a pogotovo ne predsedniku koji ima tu vrstu legitimiteta i podrške i koji se na kraju krajeva bori za tako važne ciljeve, da ne treba ostaviti porodicu bez zaštite. U delu javnosti spot Srpske napredne stranke protumačen je kao nezvaničan početak predizborne kampanje. Govorim o spotu koji je pandan beogradskim protestima. Hoćemo li na izbore? Srpska napredna stranka će odluku o izborima doneti uzimajući obzir i državne i nacionalne interese. Nije tajna da u našoj stranci postoji puno onih koji smatraju da se izborima i sada, a podsjetiću u narednih godinu dana, svakako po redu već treba da imamo izbore, da stvari treba da se rešavaju. Dobro, vi ste već imali sastanak. Kakva je sada situacija? Možemo li uskoro da očekujemo odluku da li ćemo ovog proleća na biralište? Da, i ta odluka biće zasnovana na pažljivoj proceni srpskih državnih i nacionalnih interesa. Tema vaše jučerašnje konferencije za štampu bila je između ostalog i, citirat ću vas sada, osuda, odnosno tražili ste od međunarodne zajednice da ne dozvoli sprovođenje zakona o statutu rudarskog kombinata Trapče. Imate li neki odgovor? Podsjetio bih na nedavno pismo predsednika Sjedinjenih Država Donalda Trampa, koji je u obraćanju liderima u Prištini pozvao na suzdržavanje od jednostranih poteza. Evo, ja sad postavljam pitanje, a šta je ovo ako ne jednostrani potez? Šta je pokušaj da se najvredniji komad imovine, ali ne samo najvredniji, nego životno najznačajniji, pošto od toga živi, dakle, direktno preko 3000 srpskih porodica, a indirektno još mnogo više. Šta je to? Šta Srbija može da uradi? Jednostrani potez. Pa Srbija i 2016. godine, podsjetiću, kada su isto pod okriljem noći usvajali zakon o Trepči, Srbija je tada poništila taj zakon i pojačala je vlada i predsednik, na osnovu njegovih sugestija, pojačali smo podršku Trepči, radimo na izgradnji nove fabrike baterija i starterskih akumulatora, tako da Trepča radi još jače i još bolje. I nastavit ćemo sa podrškom Trepči i borbom u međunarodnim forumima za njenu zaštitu. Kosovski portali objavili su fotografiju na kojoj se vidi predsednik Kosova Hašim Tači sa premijerom Albanije Edijem Ramom. Sedeli su, ako se ne varam, u njegovom stanu, u njegovoj kući, pili vino, razgovarali. Mislite li da su možda pričali o ukidanju taksi? Ne znam o čemu su pričali, ali nezvanično saznajem da su na meniju bili srpski proizvod. Veliko hvala, gospodine Đuriću.